Pročitaj sledeću rečenicu. Starica se bojala da će se Gerda, ako vidi te ruže, setiti svojih ruža i maloga Kaja, pa će pobeći prema žbunju. U tabeli su izdvojene podvučene reči iz navedene rečenice. Odredi vrstu i podvrstu koje pripadaju reči i gramatičke kategorije tih reči. Tačni odgovori. Vrsta zadataka dosta se često koristi na završnom ispitu iz srpskog jezika zbog toga što je taj tip zadataka zgodan i za vas i za pregledače. U tom smislu ta tabela je vrlo očita, vidite šta ste uradili, šta niste uradili, ne možete ništa da zaboravite ili preskočite i zato ćete se verovatno sresti sa nekim zadatkom ovog oblika. S druge strane, postoji jedna mala tajna koju treba da znate, a to je kako se rešavaju ovi zadaci. Ako budete, recimo, u ovom zadatku uradili za sva tri primjera vrstu reči, dakle imenica, pridev, imenica, pa čak uradili i podvrstu reči, vi nećete dobiti ni jedan bod. Put kojim treba da idete jeste da rešite potpuno, recimo, imenicu starica, dakle da odredite da se radi o imenici, da se radi o zajedničkoj imenici, da je u ženskom rodu, jednini i nominativu. Tek tada prelazite na rešavanje naredne reči u zadatku. Tada ćete dobiti pola, odnosno možda i ceo bod. U zadatku se traži i objašnjenje za reč maloga, dakle radi se o pridevu koji je opisni, u muškom je rodu, u jednini i u genitivu. I treći primjer je žbunju. Radi se dakle o imenici, ovog puta zbirnoj, koja se nalazi u srednjem rodu, u jednini i u dativu. Zaokruži slovo ispred vrste jedinjenja koje se koriste kao arome u prehrambenoj industriji. Alkoholi, karboksilne kiseline, estri, aldehidi i ketoni. Tačan odgovor: estri. U organske jedinjenja sa kiseonikom spadaju jedinjenja koje su vam poznate iz svakodnevnog života. Vi ste svi čuli za aceton, svi ste čuli za alkohol, svi ste čuli za glicerol. Tako da, evo sad ću u svakom jedinjenju reći po nešto. Alkoholi su organske jedinjenja koje sadrže hidroksilnu grupu. Metanol, kao predstavnik alkohola, je otrovan i on se koristi kao rastvarač. Ne sme se koristiti kao piće, jer u malim količinama izaziva slepilo, a u velikim količinama dovodi do smrti. Etanol se koristi u alkoholnim pićima, koristi se u kremama i u farmaceutskoj industriji kao rastvarač i koristi se u medicini kao sredstvo za dezinfekciju. Glicerol se koristi u kozmetičkoj i farmaceutskoj industriji. Karboksilne kiseline se nalaze u prirodi i dobijaju se sintetički. Svi ste čuli za sirćetnu kiselinu, za jabučnu kiselinu, limunsku kiselinu, mravlju kiselinu. Sirćetna kiselina se koristi u prehrambenoj industriji kao začin i koristi se za konzerviranje hrane. Koristi se zatim u industriji boja, lakova, tekstila. Estri su jedinjenja koje daju miris voću i cveću. Od kombinacije alkohola i karboksilne kiseline koji čine taj ester zavisi miris. Estri se koriste kao arome u prehrambenoj industriji. Od aldehida i ketona najznačajniji su metanal ili formaldehid koji se koristi kao sredstvo za dezinfekciju i koristi se za čuvanje različitih organa. Propanon, to jest aceton, se koristi kao skidač laka za nokte i kao rastvarač. Tako da vidimo da se estri koriste u prehrambenoj industriji kao arome. Dakle, tačan odgovor je pod V. Jačina struje od 100 mA je isto što i 1 amper, 0,1 amper, 0,01 amper, 0,001 amper. Tačan odgovor: 0,1 amper. Svi znaju da u 1 metru ima 1000 mm. Mili je prefiks koji označava da je nešto 1000 puta manje. Tako se može koristiti i ispred drugih fizičkih veličina, kao što su kulon. 1 kulon je jednak 1000 milikulona. Kao što je gram, 1 gram jednak je 1000 miligrama.
sekund, 1 sekund jednak je 1000 milisekundi. Pa i amper, 1 amper jednak je 1000 miliampera. Tako je 100 miliampera jednako 100 podeljeno sa 1000 ampera jednako je 0,1 amper. Dakle, tačan odgovor na ovo pitanje jeste 0,1 amper.